Zdravo ljudi, moje ime je Matija i danas igramo Minecraft preživljavanje. Evo, ja ću da pokupim ove stvarčice. Ljudi, sad ću da vam pokažem teksturu. Ova, vidite. Sad da pokupim. Samo da preradim drvo. Neka to tamo po strani. Samo trenutak. Dobro, tako. Inače nisam neki pro igrač, ne igram puno Minecraft. Tako da nemojte se ljutiti ako nešto failam. Inače Minecraft igram samo kad nemam internet. Ako želite još epizode Minecrafta, lajkujte ovaj video i to. Naravno, subscribe-ite se na moj kanal. Dobro. Ajde, se krenuti da bijem. Imam dovoljno, dobro. Dobro, sada vamo. Da nađem neko manje. Opa, zec. Da nađem neko manje drvo. Inače ljudi, ne znam šta da pričam. Pošto mi je ovo prvi put da snimam Minecraft preživljavanje. Prvi put da snimam Minecraft. Ja ću sada da zaustavim klip na trenutak. Ljudi, evo nas nazad. Sad ću da pokupim malo samo. Još jednom kažem, nemojte da se ljutite ako nešto failam. Ja nemam hranu. U stvari ovaj batak. Tu nema ništa. Idemo ovdje.
Izgleda da i tu nema ništa. Idemo malo dublje. Dobro, još malo pa se vraćam. Sad. Od ovih. Ovo. Tako. To. Ne, sad mi ne treba to. Šta ja? Čekaj, ajde. Lopata. Šta mi još treba? Mač. I pećnica. Samo malo. Ne znam šta mi ne treba. Ajde to. Ovako ću da stavim. Ja sam ajde ovako sve jedno. Uzet ću ovo. I idem. Nisam ovdje ništa mogao da... Nisam ništa našao. Donijemo pesak. Ovdje nešto čudno. Ups. Treba mi pesak za prozore. Ovako ću ne znam koliko će da traje ova epizoda. Mislim da će negdje oko 10-15 minuta. Nisam siguran, ne znam. Nabavit ću još nekoliko peska. Znači, 25 ću i idem. Evo ga jedan ovamo. Moram da se vraćam. Tako. Moram jedan. Eno ga i ugalj. Mislim, evo ga. Nema izgleda više. Nema. Samo dva. I to je nešto. Evo neka mala pećina šta je već. Sad ću da kupim ugalj. Pošto mi treba posle da ispečem nešto. Hoću da idem da se malo fajtam. Da malo ubijem ovce, krave, svinje. Tu mi daju hranu. Da sakupim hranu, da imam 16, 17, 18, 19, 20. Opa, evo ga i
Moram da stavim. Evo ga i iron. To je metal. Evo ljudi, opet se vraćamo. Neko mi je ušao u sobu i morao smo da zaustavim. Op, op. Wow. Opa. Strakni. Dobro, dobili smo kost. Samo da ne poginemo od ove zombije. Pošto ne znam baš da se dobro fajtam. Gde su? To je zec. Eno ga tamo. Dođi. Neću ja da idem tamo sigurno. Opa, ne. Jao, ne. Nemam hranu. Da li imam nešto hranu? Nemam. Jao, nemam šta da jedem. Dođi pauče. Nešto je zabalo. Dobro, dobili smo nit. 3 nita i oko. Evo ga još jedan. Dobro smo 4 nita. Jao, nemam šta da jedem. Moram da radim, to nema ništa da... Ne mogu više ni da trčim, jedva hodam. Jao. Sad će neko lako da me ubije. Tako je. Kost. Samo da ne napadne puno odjednom. Opa. Ja čekam samo da me napadne onaj creeper. Volim da pukne i da... Ja posle uzmem sve stvari. I ljudi, vraćamo se. Eno su, jaoj. Sparta! Dođi. Kako sad uzmem ovu strelu? Dođi. Sad, aha, imamo jednu strelu. Kako sad uzmem i ovu? Nisam uzmem, ne znam kako. Ne znam kako se mi uzima. Vidi. Jao, jao. Ubili su me ljudi. Jao. Sad ne znam gdje su mi stvari. Zato ja mrzim zombije. Zombi. Sada moram ovako da ih bijem. Jao, ne. Ubit će me opet. Moram da bežim. Da osvane dan. Da vratim svoje stvari.
Ako je moguće. Da li je to creeper? Je! Pukni! Jao, ja nisam vidio ovog drugog creepera. Nemam, ubili smo je prvi put kad smo imali masu, imali smo sve. Mogu da bežimo ovako. Evo, ubit će me opet, jao, jao. Sad će tu creeper da me se čeka i da pukne. Ajde, dan. Ovdje ih ima sigurno 10 njih, 100%. Nemamo ni jedan. Ajde, dan. Tu je svinja. Izgleda da ih više nema. Vidite što ja sve imam od stvari, ništa. Ćao, on happenga. Ne znam sad šta da radim, nemam stvari. Ne, jao što ih mrzim. Skeletone, vrtusi. Creeper, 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 pukni. Ne znam, samo ne razumijem ljudi kako me ovako lako ubijaju. Ne razumijem. Ali sve sam zeznula kad sam me prvi put ubili. Pomoć. Sad ne mogu ništa da... Tu mi treba jedan creeper da pukne sve. Ne. Ajde da, kad će više. Creeperu! Pukni. Napokon nešto dobro. U stvari ništa i nije dobro, samo sam dobio zemlju. Evo ga dan. Sad oni gore i gore. Sada ću ja da pokušam da ih ubijem. Je, mogu da jedem. Imam vune. Sad imam priliku da nabavim sve što mi treba. Ili da nađem stvari, ali ne verujem da ću naći. Sad idem da vidim. Tako. Džabe sad ja pravim ovo kad ne... Stvari nije džabe.
Neka ga tu. Morao sam napravim drveni i nisam imao ovdje da napravim. Ali dobro, i on vrši posao. Evo ljudi, još malo da traje ovaj klip i ne mogu više, ako idem u još jednu noć, ja ću, ne znam, znači poludit ću, pošto nemam stvari uopšte, jedino ako nađem one stvari da smo ubili prvi put, što smo imali puno stvari, jedino to ako nađem, imao sam i strelu, svašta sam imao, ali kako ja petim, kao da imam krila. Bežimo ja odatle. Opa, pećina. Ja se izvinjavam ako čujete neke glasove ili nešto tako. Znači tako da skupim još malo kamena i uglja. A posle moram da idem da ubijem ovcu ili neku svinju ili kravu. 23. Ajde, treba mi još posle možda i ne nađem. I ljudi, sad ću da završim klip, dosadno mi je više. Ljudi, ako vam se svidio ovaj klip, lajkujte, šerujte i subscribeujte se na moj kanal. Ako vam se nije svidio, dislike, ako vam se svidio, like. I ako hoćete da nastavim da snimam Minecraft preživljavanje, lajkujte ovaj video. I ako želite da me podržite u radu, subscribeujte se na moj kanal i ćao!